Bajke Desamke Maksimović, Patuljak Kukuruzović. Na nekoj strnici kraj reke obrasla šibljem, čuvao je dečak kojca. Sa jedne strane su rasli kukuruzi, s druge vinograd i morao je mnogo da pazi da koza ne bi otišla u štetu. Ali ponekad bi se zaneo u igri, pa ne bi primetio kad koza dohvati lisku kukuruza ili se uputi vinogradu. Bilo je mnogo stvari koje su mamile njegovu pažnju. Veliki mravlji dvorci, žabe, gušteri. Osim toga i voleo da delja sviralicu od vrbe i pravi u reci virove. Tako se jednom zaneo gradeći putanju mravima do reke. Prutom je povlačio crtu u zemlji da se mravi ne bi mučili kad pođu na vodu i putovali drugo preko busenja. A taman je srećno presekao taj glavni mravlji drum kad čuje iz kukuruza neko pevuši. Ni glasno, ni tiho, ni tanko, ni debelo. Čuvaj, dečko, kozu, obrstit će lozu i bit će batina ko na svadbi vina. Dečak se okrete i zbilja vide da je jedna koza preskočila ogradu i počela da brsti čokot loze. On je odmah vrati i zađe u kukuruze da vidi ko je pevao, ali nikoga nije mogao da pronađe. Petar je lako šumio u dugom sjajnom lišću kukuruza i njihao im svilanu bradu, a nikakav se ljudski glas nije ponovo čuo. Kad je došao kući, dečak ispriča majici šta se dogodilo, a ona mu reče: sigurno ti se to od vetra učinilo, nemoj više o tome da misliš. Ali dečak nije mogao da ne misli. I prokrstario je sutradan opet kukuruze. Zavirivao ispod vreža, bundeva i duleka, što se među njima vijugale i ništa. Vrati se tada na njivu, odlomi vrbov prut i ponese ga u deljanje sviralice. Sunce je peklo kako samo može biti i potpuna tišina je vladala svud okolo. Na jednom dečak opet začu gdje neko u kukuruzima pevuši, ni glasno, ni tiho, ni tanko, ni debelo. Kad bi dečak znao, ne bi onda stao, gdje je kamen sivi, ljuta šarka živi. Dete uplašeno skoči sa kamena na kome je stajalo i odgurnu ga izdaleka motko, a ispod kamena doista izađe kuja šarka i ode u trnje kraj reke. Da je igla, naći ću ga, poviče dečak i opet pođe da ga traži. Ali je ponovo zavladala potpuna tišina. Svilane brade kukuruza su blistale na suncu, kljucala u koru kruške ptica i ništa više. Mora da je neki duh u kukuruzima, reče on majci, vrativši se kući. A ona se bojala da se dečak ne prepadne, pa iako i sama mislila da je duh, reče: to je žubor vode bio, nemoj više o tome da misliš. Dečkova je mati bila sirota udovica, seoska vezilja, i danju i noću je vezla na platnu rukave i ogrlice za seljanke, pa je tako već počela i vid da gubi. Seoske gatare su joj savjetovale da previja razno lišće, ali joj to nije pomoglo. Jednog dana tako, kad su joj oči mnogo suzile, ona reče dečaku: slušala sam pre od starih ljudi da u našoj okolini ima neka skrivena česma, čija je voda lekovita za oči. Dobro bi bilo da sutra uzgred potražiš. Ja ne znam da u blizini ima ikakva česma. Dečak je sutradan uzalud obišao cijelu okolinu i tek predpodne došao na strnjiku kraj reke. Sedajući pod krušku, sav zadihan reče: gdje li će biti ta lekovita česma da mi je znati? Kako on to izusti, a onaj isti glas iz kukuruza stade pivušiti, ni tiho, ni glasno, ni tanko, ni debelo.
U pećini gore, eno takve česme, samo niko ne sme za nju dete znati, osim tvoja mati. Ode dečak do pećine u steni, u kojoj ranije nikad nije ulazio, koju su čak i stari ljudi zaobilazili, jer je vrlo mračna i duboka bila. I nađe u samom njenom dnu česmu, tanku jedva čujnu. Odjuri tada radostan majci i javio je. I kako se zbilja tamo umila, oči su joj postale bistrije. Zato reče sinu, želeći da nahrani nepoznatog stvora u kukuruzima. Razmotri, sine, sutra opet po njivi. Možda ćeš pronaći gdje se skriva naš dobrotvor, pa ga pozovi u goste. Dečko ovog puta pođe bez koza, da bi na miru mogao tražiti nepoznatog pevača iz kukuruza, ali kako stiže na njivu, kiša udari, te morade da se skloni pod krušku. Pljusak je bio snažan i foda lila niz liske kukuruza kao niz oluke. I kroz radosni šum letnje kiše, dečak začu opet gde pevuši poznati prijatni glas. Oj, hoj, hoj, sad kukuruz moj, raste na moj vodi, dobro će da rodi. I tako nekoliko puta. Poću ti malo, pa opet nastavi svoju pesmu. Videlo se da je pevač bio veseo. Tad se učini dečaku, dok je motrio pažljivo odakle glas dolazi, da brata na jednom kukuruzu često poskakuje i da je mnogo bolja od ostalih. Pritrči on tamo, te zaviri, kad ono čudo neviđeno, u onom zelenom fišeku od lišća, gde obično stoji kukuruza, stoji čovečić i igra u mesto. Oči mu sitne kao u vrapca, ruke i noge majušne, samo brada velika koliko ceo on. Ko si ti? Upita ga dečak začuđeno. Ja sam Patuljak Kukuruzović, odgovori mali čovjek, ne prestajući da igra. U kojim se kukuruzima ja nastanim, rastu kao iz vode, zato su i ovi tako dobri, a tebe sam zavoleo, jer znam da si dobro dete. Čuvat ću te uvek, dok ovdje budeš koze napasao. Majka mi je rekla da te pozovem k nama u goste, hoće da te počasti što si mene spasao zmije, a njoj pomogao da izleči oči, reče opet dečak. Ali Patulja Kukuruzović odgovori. Ja ne mogu nigde odavde, kad bih izašao, brada bi mi s mesta sva otpala, a imam svega što mi treba, kišom se pojim, a vazduhom se hranim. A rekavši to, opet nastavi svoju igru i pesmu, a dečak radosno otrča po pljusku kući da sve ispriča majci.